Deo naučnog kadra tužio je centar za neisplaćene zarade, nakon čega je usledila prinudna naplata. Kako centar nema novac na računu, do dela sredstava došlo se prodajom poljoprivredne mehanizacije, kaže Ljiljana Mijajlović iz samostalnog sindikata. Licitacija je organizovana 27. aprila, a zaposleni u neistraživačkom delu kojima se duguje 19 plata i koji nisu tužili centar, ne kriju ogorčenje. Nažalost, naplata je bila prinudna naplata, znači prodajom osnovnih sredstava Centra za stanažita. Licitacija je održana u petak 27. aprila. Otišla je gotovo sva, znači mehanizacija kojom mi raspolažemo i koja nam je neophodna za negu semenskih useva, takođe i za realizaciju ovih projekata koje finansira, znači projektnih aktivnosti što se tiče ogleda koje finansira resorno ministarstvo. Među tužiteljima su se našla i dva bivša direktora, a sadašnji vršilac te dužnosti, Blagoje Kovačević, kaže da ova licitacija nije poslednja i da sledi još jedna za 15 dana. Na poslednjoj licitaciji u ponedeljak izgubili smo skoro svu mehanizaciju, ono što nismo izgubit ćemo za 15 dana na drugoj licitaciji. Obavestili smo resorno ministarstvo, Ministarstvo prosvete i nauke i očekujemo da će oni preduzeti određene korake. Znači, centar se samim tim neće ugasiti, ali dolazi u još težu situaciju. Znači, treba da završimo sa ovim što smo započeli, da u proizvodnju dovedemo do kraja, što će biti jako teško. Zaposleni u ovoj naučno-istraživačkoj instituciji nalaze se u totalnom štrajku od 30. marta i za to vreme su uspeli da animiraju lokalne i republičke institucije za rešavanje nagomilanih problema. Utoliko im je potez naučnog kadra, među kojima su i dva bivša direktora, teže pao. Zbog prodate mehanizacije skoro da su u nemogućnosti da obrađuju polja, jer od poljoprivrednih alatki imaju još samo motike, grabulje, ašove i budake.